se sam uzela. Užas, brate, ovo. Ja si normalno, brate moj, stavljamo, si lud. Ajmo! Oh, izvinite, molim me. Seti me se jednog dana, hvala. Samo još jednom da iskoristim priliku Bobancu i njegovim roditeljima da čestitam slavu, sve najbolje. Srećna slava! Srećna slava, Bobanac! Srećna slava, poruci Karadžić! Ajde, Lito, da pročitamo pismo. Draga Elito, večeras će u vašem gradu biti organizovana žurka. Šaljemo vam novac za večerašnji provod. Odabrani će dobiti po 500 dinara, a svim ostalim učesnicima će vođa nakon ovog pisma podeliti novac. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, a ko 300 dinara. I gledaoci i veliki šef moraju videti ko dobija koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti i hrane i pića, ali ćete sve što želite da popijete i pojedete morati da platite. Pozdrav, veliki šef. Pozdrav, šefe. Daj mi bilo šta mi daš da idem. Mamu svoju provociraš. Ti da podeliš ovdje. Izvoli 500 dinara. Ajde, koja su odebrane? Da te ne vidim. Pare, daj malo da braću. Moram ja da podelim. Nemo bilo šta. Stani, čekaj, odabrani. Daj samo za Irinu. Ko je još u odabranima? Evo ti za Irinu. Ko je još u odabranima? Ma dao sam mu. Gde je? Pa dođi vamo. Gle, koliki si, ne možeš da prođeš. Marko, za meni čomaru. Ne znam ni šta je ovo. Čekaj. Ti. Evo ti. Koliko je to? Ne znam koliko je, 300. 100, daj mi 100. Da idem da uzmem rule. Evo ti, žena. Ako je 100. Evo vam. Jel ovo pa 100? Evo vam. 100! Daj, sklanjajte se, ajde. Hoće pravda za mu. Sklanjajte se. Beži tamo, dao sam ti. Imam, Đedoviću. Beži tamo, dao sam ti, bre. Matora, ša. Kome je dao? Meni ne treba, Matora. Kako hvatam, brate, ti si joj levo i odesno. A ovo burazir u dva lana. Evo, tebi Milicu. Šta je bilo, jesam dao? Ne znam šta je šta. Ne zanima me. Ne, dva sam ti dao. Zvonite. Čekaj, evo. Evo ti, šta, koliko je sad ovo? Evo ti. Ne znam, nemam pojma. Šta ćeš? Da mi daš jednu, ljubite bata. Jeste dobili, ko još nije? Najku, u hajpu. Ko još nije dobio? Evo su ovo. Ko još nije dobio? U pušionu da vam donosim, ne možete da ustanete. Ko još nije dobio? Dobro, ajde, možete da idete, ajmo. Ajde, gotov sastanak. Okay. Nekom...